Nakon tačno 7 dana želim vam veliku dobrodošlicu u najnovije izdanje emisije Talk Show. Kao i uvek, pripremili smo vam mnogo dobre zabave, zato ne menjajte kanal i pogledajte ko su naši večerašnji gosti. Radmila Misić, pevačica. Dugi niz godina je na našoj estradi. Njena lična karta je pesma Merak mi je. Bila je učesnica realitija Farma. Bora Drljača, pevač. Preko 50 godina na našoj estradi. Poznati šoumen i miljenik naroda. Više puta bio je učesnik različitih reality programa. Ljubinko Drulović, fudbaler, bivši reprezentativac Jugoslavije, selektor, trener. 11 godina igrao u Portugaliji, bio trener u Angoli, a 2015. godine njegov klub bio je Partizan. Jose Ferreras, poznat po fascinantnom izvođenju latinoameričkih meksikanskih pesama. Živi i radi u Nemačkoj. Milomir Miljanić Miljan, pevač. 5 puta bio je najbolji guslar Jugoslavije. Iza sebe ima preko 30 albuma. Videli ste ko su naši večerašnji gosti, dobro mi došli, da vas pozdravim. Ja pozdravljam tebe i gledalce ove televizije. Ej, drago nam je što smo u ovako lepom sastavu, ovo obećava jedno lepo druženje, a još će se neko pobrinuti da ovo druženje bude zaista lepo, a to je naš čuveni Tunja Band koji slušamo na samom početku. Žalilo se srce u ulici belo, još je ludo volim, ali reći ne moj. Žalilo se srce u ulici belo, još je ludo volim, ali reći ne moj. Neka je, neka živi, neka živi život svoj. Ako je srećnom čini, ne moram da budem s njom. Neka je, neka živi život svoj. Ako je srećnom čini, ne moram da budem s njom. Žalilo se oko jednoj noći tamno, još joj vidimo za njom, ali reći ne moj. Žalilo se oko jednoj noći tamno, još vidimo za njom, ali reći ne moj. Neka je, neka živi, neka živi život svoj. Ako je srećnom čini, ne moram da budem s njom. Neka je, neka živi život svoj. Ako je srećnom čini, ne moram da budem s njom. Bravo, bravo za
naš Tunja Band, oni će se družiti sa nama tokom cijele emisije, a ukoliko želite da ih kontaktirate, tu je i broj telefona 063-289-212, Tunja Band sa nama do kraja emisije, a mi prelazimo i na naše aktuelnosti, kao što to uvijek činimo na samom početku druženja. Radmila, još jednom dobrodošlica. Moje Evo, dame našla. Imaju prednost, nadam se da mi nećete zameriti. Jedna je, odnosno, kao gošća, jedna je. Jedna kao gošća. A naš četiri momka. Boga mi joj nije loše u ovakvom društvu. Pa nije loše, nije loše. Sigurna je, nema da brine. Rado, nova pesma, pričali smo toliko Jeste, o njoj. Konačno. Da ne ispadnem, da svaki godin obećavam. Snimila sam novu pesmu koja se pojavila jesenas pred moj ulazak na farmu i eto, promovišem sad tu novu pesmu. Da li si zadovoljna kako prošlo kod slušalca? Pa još uvek ne mogu da procenim kako je prošlo, mislim da treba još vremena, jer prevelika je gužva na estradi, tako da realno prođe. Treba... Tek će da prođe. Pa da. Dobro, ako sledi. Bora kaže, onda to... Ajde, ovo. Sledi promovisanje, pretpostavljam te nove pesme. Naravno. Da čujemo utiske iz farme, pošto se nismo tada videle. Pa jedno veliko životno iskustvo, bar za mene u nekom smislu izdržljivosti i nerava, eto i to sam prošla, pa... Nije loše da se proba. Super. Šta ti je najteže tamo palo? Pa te svađe su mi najteže pale i malo uslovi za život, naravno da nisu jednostavni, ali dobro, naši preci su tako živjeli pa su preživjeli, međutim, psihički je naporno. I te svađe i te stalo neke zagonetke i zadaci. Ojačala si malo. Pa valjda sam ojačala. U nove radne pobjede. Slušaj, nema love džabe. To Bora zna, stari Vuk će da ti kazila. Ti će zaraditi, bravo. To će Bora bolje da objasne, on malo češće obilazite. U tim realitima jeste. Boro, dobro mi došli. Dobro vas našao, veliki pozdrav ekipi ovoj današnjoj ovde i veliki pozdrav gledalacima KTV televizije i kažem da mi je drago da sam ponovo ovde zajedno u ovom studiju zajedno s ovim mojim prijateljima i kolegama i kad me god pozovete ja dođem i ovoga puta sam ispunio obećanja, evo me tu sam da pevamo, da pričamo i tako dalje i tako dalje. E, drago nam je zbog toga. Boro, kada već pričamo o aktuelnostima, ovih dana vas je mnogo bilo u medijima, tu se pominjala neka svađa sa Mrkom, pa je li to istina ili nije istina? Pa bila je svađa sa Mrkom, pa su onda te novine to pisale da ja, da sam otkačio i Dačića i Vučića, zvali su me da me stave na listu za poslanika. Pa je li to istina ili? Ima istina, međutim, ne samo sad, nego mene zovu, kako je počelo, ako se raspala na Jugoslavija, kako je počelo van stranačje to, kad su počele te partije, sve moguće te partije su me zvale da uđem sa njima, da idem na promociju i da me stave na listu. Međutim, ja sam uvek razmišljao, na kraju sam odlučio da ipak bolje da ostanem ovo što jesam, da ostanem pevač, da pevam preko 50 i nešto godina. Narod mi još uvek voli, hvala Bogu, a politika je prolazna, ona sad se kunu u tebe, aplaudiraju ti, a sutra kažu silazi dolje. Prema tome, ovo je dobro, otpevam, još me hvala Bogu služi glas, služi me stas, svema služi. Kad izađem, otpevam, publika kaže, Boro, majstore, i šta će mi šta drugo? Bravo, Bora. I kad smo već kod te pesme, da se tu krčka nešto novo? Ja sam snimio jednu pesmu, u stvari snimio sam je pred novu godinu i pevao sam je na prošlogodišnjem festivalu Moravski biseri. Pesma je Banja Luka pozdravi krajinu, ja sam veram mojim krajišnicima, mojim krajiškim pesmama, s obzirom da ja snimam, imam repertuaru ljubavne, zavičajne, krajiške, majstorske pesme, ono nema bolje kod Bore, pa ono dođi mala da tu zme meru, da ga je u suknjici, ova Radmila, pa onda nema raja bez jednoga kraja, svuda prođi svoje kući, dođi, pa sve mnoge pesme. Hiljade pesma, krajiš, nećemo na prela, mala moja iz Baske Krupe, oraje, i sad sam snimio jednu divnu pesmu Ljube Kešelja, i pisao je tekst Meže Ilić, pesma Banja Luka pozdravi krajinu. Znači, Banja Luka pozdravi sve gradove krajine. To ćemo čuti nešto kasnije. A čućete, počinje od Banja Luke, pa ide redom do Ravnih Kotara. Provozat ćemo se, tako? Lepo. Miljane, dobro mi došli. Bolje vas našao, drago mi je zaista, evo, Boro se fino izrazio, ali šta drugo reći nego drago mi je da sam kod vas i danas i svaki put. Prije svega sa ove televizije nešto pričamo, nešto pevamo, vi ste jedni od retkih zaista koji ne biraju da li će ovaj žanr ili onaj, dakle sve se može kod vas.
Svaka vam čast, na tome evo veliki pozdrav. Hvala. Ali palo mi je na pamet sledeći put možda, nikada nam nisi doneo gusle uživo u studio, da sledeći put obučemo jednu nošnju, kad da, već ne bi bilo tako, da donesemo gusle. Malo čuveni gusla, čuveni gusla, a ne gusli. Ne, ja sam bio, jedno vreme sam bio najbolji na svetu, jedno možda 10 godina, vjerovatno. Jasne. Pet puta sam bio prvak države i tako, pet puta. Ako ne čuje Koprivica. Mnogo, da, to je ekipa ljudi koji su stvarno sa mnom ostarali, jeli? Miljan je u nekoj drugoj ulozi posljednjih 10 godina, ali kao guslar obišao pola sveta i ovaj, nije to meni strano sa zadovoljstvom. Lepo je evocirati malo. Tako je, znam ja svašta tu. Gusle što moje. Se gusala tiče, zaista sam majstor tu. Lepo, šta je još aktualno u sferi muzike? Pa ja sam pred Novu godinu izdao novi CD, dakle 8 pesama, pa sam bio za Novu godinu, od Nove godine, ne znam, mjesec dana sam bio u Australiji, pa posle toga malo bio ovde, pa bio u Kanadi na turneji. Sada, ne znam, cijelo leto sam zaista, ono, baš, ne, sad smo nešto brojali, čini se 30 nastupa ima do kraja avgusta, uglavnom Crna Gora, Republika Srpska, nešto i ovde, dosta obaveza, lepo to ide za sada još uvijek i zadovoljno sam zaista. Lepo, hoćeš ti će malo i da se odmoriš ili ćeš samo pa, raditi cijelo leto? Bićemo 2 mjeseca u Crnoj Gori na moru, znaš, to je lepo cijela porodica, ja moram da radim, ono, kad radim, ostale dane se odmaram i to je to. Lepo, to i Bora voli, Boga mi, da ode dole, malo da peva, ja, malo da se druži. Djeti, tako, malo da pliva, sve da spoji, ja lepo u igalo, u igalo sam već godinama, idem u igalo tamo i ovaj, tamo imam dobro društvo, imam publiku i sve to, mada u zadnje vrijeme nema gdje da se peva i tamo se istarali narodnu muziku iz Crne Gore. U Igalu je bio jedna bašta, velika obala, mjesta, obala, gdje je bilo svako večer pevao neko od zvezda, bilo zabavni, bilo narodne muzike i to sad opet protrali. Evo ima, to. Možemo, ja imam svaki četvrtak julu u avgustu pevam u Igalu, pored obale, nedaleko možda 30-40 metara, on je zaista najbolji lokal koji je bio na Srnogorskom primorju. A čekaj, tamo gdje smo prošle godine bio? Ne. A ne. To je bliže, zove se Gumi restoran, nije toliko kapaciteta, znači 300 mjesta, ali svaki četvrtak ćemo tu da radimo i svaki utorak u Budvi ili. A ništa, onda ljeto, na ljeto kad znači, ja odem, bit će pevanja tu. Da. Biće, eto, pošto se mi gledamo i u Crnoj Gori, neka dođu, najbolja, neka gledaju, da, neka uživaju, jel tako? Lepo, malo mi da lopticu prebacimo i na fudbal. Ljubinko, dobro mi došli, posle dugo, dugo godina. Pa evo, pre svega, drago mi je, dobar dan svima. Evo, ja Boru poznajem izuzetno dobro, mi smo prijatelji odavno. Ovo, opet kažem, eto, jedna situacija da upoznam nove ljude. U sportu je to uvijek tako, znate, i ja da kažem, evo zadnji put sam bio kod vas pre 8 godina, malo pre smo malo evocirali te uspomene. Kada ste na neki trener, način bili naš sugrađaj. Da, kada sam bio trener Banata, vidite koliko je vremena prošlo od tada, mnogo toga se lepog desilo i u mojoj karijeri. Bio sam trener u inostranstvu, pre svega bio sam i selektor naše omladinske reprezentacije, postali smo prvaci Evrope, posle toga VD selektor naše A reprezentacije, pa selektor makedonske reprezentacije i eto zadnji ovaj posao koji sam prihvatio, bio sam trener Partizana. Da kažem da li je bila greška ili ne, to će neko vrijeme pokazati, s obzirom u kakvoj situaciji, kažem, srpski fudbal. Drago mi je što možda i nisam ostao, jer stvarno mislim ovo što se dešava u zadnje vrijeme, mislim da nije opšte, da kažem, dobro za sve nas koji se bavimo fudbalom i koji volimo fudbal. Ali ima li leka za naš fudbal? Pa ja vjerujem da ima, iskreno, evo došlo je do promjena na čelu Fudbalskog saveza Srbije, došlo je, možda je vjerojatno će doći do promjena možda i u samom Partizanu i u nekim našim drugim klubovima, verujem da ako budemo radili, da kažem, maksimalno pošteno i maksimalno odgovorno, mislim da možemo da napravimo nešto, jer stvarno imamo dosta talentovanih igrača i ja sada kao trener sigurno da mi je prioritet da počnem da radim i posle neke pauze od par mjeseci, tako da nadam se uskoro da se vratim svom poslu iskreno. Lepo, da li je leto već rezervisano za neki odmor ili će i leto biti radno? Obično meni, u sportu vidite, nekako evo, ja leti sam, kraj sezone, pa tako? Dobro, ja sam pre neki dan bio par dana u Italiji, malo familijara, da kažem, porodično, posle toga sam nešto za Istanbul, više, da kažem, poslovno, na neke pregovore. Istino vam kažem, dosta putujem, imao sam tu sreću stvarno da sam radio u mnogim zemljama i da sam živeo dugo u inostranstvu i mislim da sam upoznao mnogo ljudi kroz sport, kroz fudbal pre svega i sigurno da to je jedno, da kažem, od čari našeg posla, jedno veliko zadovoljstvo i mislim da nadam se da će to uskoro početi da radim. Da li će to biti Srbija ili opet u inostranstvu, vidjet ćemo, ali da kažem, to je uvijek neki, da kažem, nova, da kažem, neka misija u mom životu i nadam se da će biti uspješna. Lepo, to vam od srca i želim, ko se dobro mi došli, kako ste vi, ni vas dugo nije bilo. Danas je stvarno nekako sastala ekipa koju dugo nismo videli. Eto, to je taj život u inostranstvu, daleko smo, ili, na primjer ja, 1470 km sada, a pre to je bilo i preko 2000 km, međutim, otkad su granice nestale, malo brže se dođe, ali ovog puta stvarno nisam imao vremena da dođem u zimi, kao uvek. I zato sam se potrudio da sada, što pre, ono što se kaže, čim sam znao da su moji godišnji odmorski dani skupljeni,
seo sam u auto, Aki i ja, Aki pored mene, asistent. I u subotu smo krenuli ujutru, u ponoć smo bili već u Novom Sadu, a danas evo ovde sa ovom divnom publikom našom od KTV-a, a najvažnije sa ovakvim prijateljima kao što ste vi, to je jedinstveno. Stvarno imaš pravo, ovo će biti nešto posebno. Jeste. Jose, šta je novo na Severnom moru? Gledaju li i dalje KTV u Nemačkoj? Na Istočnom moru, istočno. Ima velike novosti da su moji prijatelji i moji fan klubovi koji su tamo, jedan je u Hamburgu, jedan je u Šverinu, Šverin je glavni grad pokrajine Mecklenburg-Vorpommern i Schleswig-Holstein, oni su recimo već aktivirali sve moguće mogućnosti da se KTV gleda. I recimo kod Anite u njenom laptopu stoji prozorčić, samo klikne KTV i ona me gleda zvala. Online uživo. I to je tako. I nema šta da se priča. Uspešno, totalno uspešno se gleda KTV, bar sa moje strane, kod mojih prijatelja u Nemačkoj, od severa do juga. Nije to samo sever, nego tu je i Baden-Württemberg, znači to su Bodensko jezero, čak i u Bavarskoj, to su sve moji prijatelji koji dolaze na tu veliku regatu, koja se održava polovinom jula meseca, 10 dana svake godine, to je ona najveća regata na svetu svih klasa, jedrilica svih klasa. Prema tome, ako tamo dođe, da se ograničimo samo za nemačku publiku, odnosno za nemačke jedriličare, onda će oni svi od mene dobiti tu adresu od KTV-a i normalno da će gledati, bar oni koji imaju vremena, jer u Nemačkoj niko nema vremena. Lepo. Ko se aktuelan je i u Nemačkoj film iz kog je pesma Pretty Woman, je li tako? A vi ste upravo obradili tu pesmu. Jeste. Pošto sam ja primetio već 2-3 puta privatne televizijske stanice kao RTL, Satanice i tako dalje, malo pa ide Pretty Woman sa Richard Gerom i Julian Roberts, jeste. I onda sam ja tu pesmu već imao na repertoaru, jer ta pesma na repertoaru mom je i za tu regatu. I onda sam ja to pokušao na neki način da napravim jedan videoklip i taj videoklip smo mi ovde u malom studiju već imali. Jeste. To je sa onih 2500 bajkera Harley Davidson koji su me pratili, koji su došli u Travemünde. Ja sam to iskoristio i sa Pretty Woman smo napravili taj videospot. E sad, prema tome, ako momentalno Pretty Woman je toliko popularno, i ako ga ja imam u mom repertoaru, zašto ne bi ovde to našoj publici dali? Da, pa pošto smo mi uvek u trendu, Jose, izvolite na scenu, a mi slušamo Pretty Woman. Walking down the street, pretty woman, the kind that
Uživali smo u ovoj muzičkoj numeri, Jose, bilo je divno. Mi sada prelazimo i na našu temu. Ovoga puta nije neka tabu tema, ali je vrlo interesantna tema. Naime, pitaću naše goste na šta su to spremni da potroše pare, a da im nije žao, a za šta im je ipak žao da daju novac. Evo, Miljan će prvi da odgovori na ovo interesantno pitanje i da čujemo... Pa ne znam, čovjek ovako kad razmišlja sa ove distance, ja imam dovoljno godina i nekako sam posljednjih 30 godina baš ono nešto trošio puno para, pa da se i zarađivalo dobro. Nikada ja nešto nisam imao odnos prema novcu kako treba, to mi čak i supruga kaže, ti ne znaš s parama. Ja kad ono vidim nešto ili kad imam potrebu, ja to kupim, ili deca kad mi traže za nešto par, ja im to dam. Ne pitam da li treba ili ne treba. Uglavnom, meni novac nije, ne znam, Bog zna koji prioritet, ne među 10 stvari koje bismo pobrojali, meni novac nije među tih 10 stvari, a evo, hvala Bogu, dobro mi je išlo do sada, ono, imao sam novca, trošilo se, živjelo kako treba, tako da ne žalim ni za čin što sam potrošio. Vjerovatno je tu bilo više promašenih investicija, pošto sam se bavio nekada ozbiljnim biznisom, pa sam ulagao dosta para tamo gdje treba i gdje ne treba, ali nikada nisam žalio za tim, a bio sam svestan da sam promašio, da sam čak nekad se i vadio ono na jedvite jade iz nekih mojih kombinacija, ali uglavnom to je život i tako da što se novca tiče, niti sam šta žalio, niti mi Bog zna koliko novac nedostaje ako ga nemamo u dovoljno količini. Ali volim uvek one što ne žele da daju muzici. Ne, ja kad sam u kafani, zaista ono, volim da potrošim, stalno smo nešto u kafani s one druge strane i nekome ispunjavamo želje, pa ne znam, ništa lepše nema nego kad čovjek dobije neki novac. Nije bitno da li vam treba ili ne, ali to je kao neka nagrada za ono što radite. Čini vam se da ste ugodili baš tim gostima, on kad izvadi neku novčanicu, nije bitno kolika je, to nekako prija svima. Tako da ako sam publika, obavezno čašćavam muziku koliko god mogu, je li to veče i baš ne prija. Lepo. Jose? Eto, novost što se tiče trošnje novca je u Nemačkoj jako interesantna novost. Pošto banke ne daju više kamatu, nemaš ništa. I ako imaš od 100 eura ili 1 milion, ne dobiješ u banci ništa. I Nemci počeli da troše. Troše pare na sebe. Kupuju sve što žele, jer par godina je bilo toliko, ta država je toliko štedila, to su bile velike štediše. I jednog dana su videli da to se ne isplati. Postali su galantni, ako ja tamo živim, i tako je i kod mene. Kupim ono što želim. Svi u mojoj okolini, koji pripadaju meni, imaju dosta novaca. Ne treba da misle šta će biti sutra, jer danas se živi, a sutra ćemo vidjeti dalje. A kad bi ja mogao, evo to da to sad mogu da kažem, kad bi mogao da imam toliko mnogo novaca, kad bi neko pitao šta bi napravio na prvom mestu, u svakoj državi u Srbiji, počeši u Srbiji, napravio bi jako velike azile za kuce. Lepo. Eto. Oni, ja kad njih vidim, onako kako idu po ulici, sami i tako dalje, ali, nažalost, toliko para nemam, ali imam dosta i tih sistema da bar za celu Evropu, ja mislim da od mog novca dolazi čak i u Srbiju, to su te organizacije koje su bile u Srbiji, koje su napravile to da se u Srbiji ne smu ugrožavati životinje. I tamo obavezno svakog meseca se nešto dozvoji se, i to je lepo. I onda ono, isto izvojim ih za onaj DLRG, to je Deutsche Lebensrettungsgesellschaft, to je za spašavanje života ljudi, bez obzira da se kupaju bilo gde. I eto, i to, taj DLRG, on je bio i čak, mislim da, naravno, kad su velike poplave u Srbiji, bili su tu. Eto, i tamo čak sam i član. Znači, novac, gde god je potreban, treba ga dati. Pogotovo u humane svrhe. U humane svrhe, pogotovo. A kažem, za mene, ono što mi treba, kupim. Nekad, kad sam bio puno mlađi, kupovao sam svega i svačega, dobro, sad više to ne radim, ali vrlo rado dam novac za ono što je potrebno. Lepo. Ljubinko. Pa dobro, ja mislim da je to stvarno, da kažem, kompleksno pitanje. Pričali smo o humanosti, ja i Bora smo prošle godine, Bora Zdravo u Aranđelcu, bili na jednoj
na jednoj, da kažem, utakmici humanitarne svrhe, stvarno je bilo fenomenalno. Ja sam bio posle selektor. Toga, da, Bora je bio selektor, onda kažem da smo pobedili. Ali ovaj, relativno, na što najviše mi trošimo novac? Pa ja mislim, mi sportisti poznato je možda neko na auto najviše, da kažem, to je neki, da kažem, luksuz, to je ulaganje gdje uvijek gubite pare, tako da ovaj, to mi nije žao, stvarno volim da... da ali ja da volim, ja volim strašno kad neko vozi dobar auto. Da, svaka ja čast. Mislim da je to pre svega, da kažem, lična stvar, normalno, ja imam suprugu koja, dve ćerke, koje su već velike, tako da kod njih, da kažem, više oni možda troše nego ja, da u tom smislu, ali hvala Bogu, zadovoljstvo mi je veliko kada mogu da pomognem pre svega članima svoje familije i da kažem, imao sam uspešnu karijeru za sebe, dobro se zarađivalo, tako da mislim da to pre svega pričinjava jedno veliko zadovoljstvo kada možete drugima da pomognete. Mislim da je to u ovom trenutku izuzetno važno, pre svega kroz neki period, pre svega koji je naša zemlja prošla zadnjih godina, mislim da stvarno većina ljudi ostala velike teškoće, ali kažem, uvijek smo tu spremni da pomognemo koliko možemo. Lepo, Ljubenko. Boro, ajde, svi su pričali zašto im nije žao da potiče, ima nešto, Boro, za šta vam je žao da date pare? To ne vredi, toliko neću da dam toliko. Pa kako da nema, recimo ja, meni je najžalije jer sam potrošio na sina, starijega, školovao sam ga u Parizu, ima diplomu, magistar međunarodnog menadžmenta, a radi posao koji je mogao da radi bez svega toga. I bacio sam 100.000 maraka, bilo, tad se zarađivalo, bacio na njegovo studiranje, a ta diploma ništa, stoji mu za džabe, on sad ima neku radio stanicu, to je i vodi program, ona, alo, dobar dan, dobar, ovdje Mika, ovdje Đoko, koju pesmu Đoko hoćete, dajte, i on sad to mogao da radi, bez svega toga imao bi sad 100.000 maraka u džepu na ovoj krizi. Ova velika kriza, nekada se radilo, sad nema, to je, nemoj da priznamo, nemoj ove moje koleginice, ovako, dobro Radmila nije baš ono, ove mlade, pa kad dođu ovako kaže, gubi se od posla, avioni, kamioni, onda narod misli, veli, ovi pevači imaju para, ali to nije istina, to je sve polirancija, poliraju se. Prema tome, najžalije me to što sam potrošio te pare na starijega sina, ovaj, a mlađi studirao ovdje, on je slikar, on radi slike, opet je profesija koja sad nije interesantna. Sad uzmeš za 10 evra reprodukciju od Geneza i šta ćeš ti da uzmeš od akademskog slikara sliku, koga to više interesuje. Tako da, dobra, ali za obrazovanje... Pa ne, trošio sam pare, oni su ne obrazovali, od toga nema ništa, rezume. A nije mi žao da trošim pare, recimo, eto, mada auto ima dosta godina i ja imam dosta godina pa služim, a i moj auto ima dosta godina pa služi, Mercedes, stal Mercedes, kaže, nikad nije star. Ali kad treba popravka i sve to, kad treba servis, to nije mi žao da dam, kad sjednem da vozim siguran auto. Aha. Bravo. To, lepo, ali je. Ja se jedino ne bih složila razbačene pare za obrazovanje. Obrazovanje se uvijek isplati. Slušaj, vredi. Ne vredi, nekada je bilo. Šta, ajde sad, ovi što su studirali, ovaj narodnu odbranu, koga to interesuje? To je fakultet koji više ne postoji. Znači, džabe bačene pare. Pola fakulteta što smo mi učili nemaju više funkciju. To su bačene pare. Pa dobro, i dalje treba braniti. A to je država školovala, država je ošla u minus zbog toga. Ja sam studirao agronomiju. Zato apelujemo za reforme u školstvu, u visokom obrazovanju. Ja sam učio poljoprivredu. To je uvijek aktualno. Znači, u srednju školu poljoprivredu završio u Bačkoj Topoli, došao u Zemun, upisao agronomiju i to moj stariji sin upisao agronomiju kad je završio gimnaziju u Zemunu i dao prvu godinu agronomije. I eto, sreće da je ostao, sad bi bio inženjer agronomije i radio neki posao, a te pare što sam bacio u Parizu, mogli bi ovako da trošimo sad, recimo on, šta ja znam, ja na mlađe ženske, ako baš treba to, negdje da se dotira malo. Vas bojite zajedno na mlađe ženske. Pa čekaj, nema više, nema više ljubavi, nema više. Nisam kaže lijep, ali sam simpatičan. Rada, da stavimo šlag na tortu. Pa ne znam da se nadovežem na ovu priču. Ja sam ulagala u školovanje svoje ćerke, ali zaista sam zadovoljna. Ona je violiniskinja u Kraljevskoj filharmoniji u Amsterdamu, tamo se školovala i ostala. I, što se tiče trošanja novca, neka se stvarno dobro zarađivalo, pa nije ti mi bilo žao. Volim da potrošim, bojem se, volim da izađem, eto što kaže kolega Miljan, i za muziku, rado mislim kolegama dam bakšiš i tako dalje. A što se tiče, šta mi teško pada da trošim novac, to su neki mobilni telefoni, oni najnoviji, to već nikad ne bi dala. Prebi cipele, tašna, telefoni ne. Ženama nikad nije žao da daju bare za tašnje i za cipele. Da, a za telefon nije žao. Lepo, rado mi te sada gledamo na sceni i slušamo tu novu pesmu, da. Tako? Ko je uradio pesmu? Uradio je Baša i Abadić. Lepo, Radmila Mis.
srećen kraj, s tobom u dobru i u zlu, spremna 100% da se dam. Opraštala što ne bi ni Bog, i maštala da ostaćeš moj, jer nijedna ti po meri nije dro. Što ne bi ni Bog, i maštala da ostaćeš moj, jer nijedna ti po meri nije gro. Ljubi me i ne žali. Sveća gori pa izgori, al se više ne pali. Da te volim ponovo. U rubrici Moj stav ovoga puta govori dr. Vojislav Šešelj. Da pogledamo. Još od rane mladosti sam nastojao da svoj život shvatim kao neprekidnu borbu. I mislim da sam u tome uspeo. I zaista je borba smisao života. I dok traje borba, traje i život. Naravno, da bi ta borba bila uspešna, njeni ciljevi moraju biti kvalitetni, njeni ciljevi moraju biti vrhunski, njeni ciljevi moraju biti istina, pravda, sloboda, dobročinstvo. I ako se čovjek tako postavi, onda može uspešno sve životne probleme i nedaće da savlada. Ako nema vere u uspeh svoje borbe i u njen smisao, onda će vrlo brzo da poklekne i njegov život više neće biti u pravom smislu reći dostojan čovjeka. Dakle, mora čovjek da se bori, ne sme nikada očajava, ne sme nikada dođe u situaciju da misli da je sve izgubljeno, da nema nade, da nema vere u budućnost, da nema pouzdanja u svoje najbliže, rodbinu, prijatelje itd. Čuli smo i videli stav doktora Vojislava Šešelja, sada će naši gosti malo to i da prokomentarišu. Radmila, da li je život borba? Pa svakako sve što je gospodin Vojislav rekao jeste zaista tako. Život je uspona i padova i moramo biti jaki i prevazići sve dok se borimo, dotle i živimo.
Rekao je još da moramo imati veru u svoje bližnje, prijatelje, saradnike. Naravno. Da li je izgubljena ta vera ili još uvek tu? Pa negde jeste, negde nije, ali svakako ja nekako gledam stvari iz svog ugla. Imam veru i u porodicu i u svoje prijatelje, koje je dugogodišnje već prijateljstvo, tako da mislim da će ostati do kraja života. Lepo, to i želim da tako ostane. Boro, da čujemo vaš komentar na ovu priču. Pa, sve je istina što je rekao doktor profesor Voja Šešelj, sve je istina, borba za život, borba je uvijek se moraš boriti za opstanak, sad je došla, teška su vremena došla i ako se ne boriš, propadaš, moraš se boriti. Jedino ja, kad se već Šešelj pojavio i sad imam jedan komentar, kad je bio gradonačelnik grada Zemuna, ja sam kod njega odlazio na kaficu, a tada su ova mesta Busije, Grmovac, onda Plavi horizont, to je opština Zemun dijelila, mogao sam da uzmem zemlje i zemlje da sad imam jedno 2-3 miliona evra vrijednosti, ali nisam to iskoristio, nisam iskoristio ovo kad je bio predsjednik opštine, kafu pio, ja vidim ljudi dolaze, ugovore potpisuju, kupio, dobijaju neku zemlju, kupuju, rekao šta će mi to, nisam znao, nisam imao savjetnika da to uradim, ali dobro, kom je kriv, nema veze, sve je istina što je rekao, da kažem da je jedna, da je upravo juče bila jedna velika fešta, jedna veliki sabor na Busijama, to je zemlja koju je Voja između Batajnice i Jugrinovaca podijelio, to je bila utrina, jalovina, zemlja koja nije orana i on je to dao ljudima, tu je krajina kad je pala, došao narod, to ima sad jedno 10.000 ljudi u Busijama, sinoć je bilo Metodije Čirilo, crkva Metodije Čirila, slavila je godišnicu sabor, moj prijatelj je bio kum crkve, bio je vladika Longin iz Amerike, došao vladika Sremski Vasilije, bilo je mnogo vladika, ja sam pevao u porti, bilo je mnogo šatora, mnogo muzike, svi su mogući pevači bili koji sad trenutno popularni. Recimo, gledao sam šator 1000 mesta pun oko, peva jedan pevač koga nema ni na televiziji, ni u novinama, naš prijatelj moj Miljenić je Baja Malik Ninja, nikoga, ne znam da li je bio ovdje kod vas nekada. Bio je. Pa vidiš, to nema mesta, 1000 i nešto mesta šator. Ali voli ga narod i dobro, ja nisam pio šator, pio sam znači u porti crkve i tu su bile, kako sam rekao, vladike. I sve je to za zahvalnosti gospodinu profesoru, doktoru Šešelju. Lepo. Ljubinko, vaš komentar na ovu vojnu priču. Pa iskreno mislim da je život borba, potpuno se slažem, da kažem, sa njegovim rečima. Pre svega, ako borba u životu, mora da imamo neki cilj, da težimo ka tom cilju, da pokušamo da ga ostvarimo. Svi, da kažem, mi u nekoj, da kažem, našoj profesiji pokušavamo da budemo na nekom vrhu. Nije lako, pre svega teško je do tog vrha doći, ali teško je još se teže održati, jer uvek imate konkurenciju, a konkurencija vas tera da budete još bolji. I mislim da je pre svega toga moramo u svakom trenutku da imamo neki cilj koji želimo da ostvarimo, da težimo ka tome. Mislim da je to svrha i normalno da svi moramo da se borimo, da damo uvek svoj maksimum. Lepo, znači veru u tu borbu niste izgubili, a veru u porodicu, prijatelje, saradnike, što je Voja spomenuo? Pa svako, mislim da je to izuzetno važno, da imamo jednu zdravu pre svega porodicu, zdravu familiju koja razmišlja, da kažem, normalno i pozitivno, gde prenose neke vrednosti koje su možda se sada malo izgubile u zadnjih godina. To primećujete dosta, ja to najviše primećujem, ne znam ko ostali gosti, ali ja to primećujem najviše u saobraćaju, pre svega po vozačima, po nervozi koja ima, po nekom, da kažemo, po znacima navoda, nevaspitanju nekih ljudi, ali tu da budemo malo možda tolerantniji, što u zadnje vreme, da kažem, nije baš na nekom nivou na kome je bilo pre. Jer svi se mi možda sećamo nekog tog perioda kada je bila bivša Jugoslavija, kada smo živjeli možda mnogo bolje nego što je sada, ali nadam se da će, da kažem, novim generacijama koje dolaze sve to biti mnogo bolje, da će oni učiniti, pre svega naša deca i sutra naši unuci učiniti da se vratite neke vrednosti koje su bile izuzetno lepe u nekom periodu i stvarno smo, da kažem, svi mogli da živimo normalno. To je naš zadatak, da im prenesemo te vrednosti, da krenemo od sebe, tako da radimo. Pa sigurno, mislim da to ide s kolena na koleno, ja sam, kao što sam rekao, i ovdje su ljudi pominjali svoju familiju, ja imam dve ćerke, nadam se da će jedna za godinu dve dana biti doktorka, druga vjerojatno želi da bude pravnik, tako da, eto je to, ide sa kolena na koleno i nadam se da će nastaviti, da kažem, da prenose tu neku tradiciju naše familije, da budu pre svega pošteni i normalni ljudi. Lepo, to vam od srca i želim posle vaš komentar na ovu vojnu priču. Vi imate i neku anegdotu, je li tako? Anegdota nije, vrlo sam ponosan na ovu priču. Pre njegovog odlaska u Hag, imali smo jedan veliki, jako, jako veliki talk show koji se i danas reprizuje po ovim našim televizijama po Srbiji. I to moji prijatelji su mi već i rekli da su to videli par puta u zadnje vreme. A desilo se onog dana,
kada je on, a sad ću da ispričam. Našli smo se tamo svi u 11 sati, to je jedna televizija u Beogradu, našli smo se u 11 sati, svi koji će da prisustvuju u tom talk showu, i došao je gospodin Šešelj, upoznali smo se svi, vrlo je fin bio, i to nema šta se kaže, i ispričali nama ovako, čak i u talk showu. Ovog momenta sam došao, u 10 sati su imali, u Beogradu su napravili atentat na njega. Imali smo talk show i posle talk show otišao je za Hag. To sam ja doživeo. A prilikom talk showa ja sam ostao kao umetnik, pevao sam Alagenju i još neke stvari. Vrlo mu se sviđalo, pravili smo neke viceve, bilo je anegdota i tako dalje, bilo je i ozbiljnih stvari, ali tada sam upoznao gospodina Šešelja i oprostili smo se na vrlo lepi način, a komentar moj, on je otišao, i ja samo to li kažem, otišao, pobedio i vratio se nazad, znači nema komentara, to što je rekao, to je to. Lepo. Miljane. Njegoš kaže neka bude borba neprestana, ali možda najpozvaniji čovjek koji ovakav stav zastupa je svakako Šešelj. Sad da ne pričamo, to je moj kućni prijatelj, mi se i znamo i družimo i više puta sam bio u prilici da čovjeku i pjevam i tako dalje. Borba neprestana, što Njegoš kaže, je pravi primjer za Šešelja, zaista malo ko je verovao u tu priču da je moguće tome svemu izaći kao pobjednik na kraj. Sve su prilike da čovjek istrajan, koji veruje u ideju svoju, koji veruje u pravdu, on je uspeo to da nekako pobedi i da dođe živ. Pre svega, pošto vidimo da mnogi nisu došli živi, nisu imali tu sreću, ali svakako treba verovati i ideja čoveka treba da vodi kroz život. Naprosto, nešto što su tradicionalne vrednosti, to je u što čovek bi trebao da veruje i morao da veruje. Sve ono što je ostalo nekada, iako mladi ljudi ponekad se skloni pa da ne veruju, kaže to je nekad bilo davno. Ono što je neprolazno i što je tradicionalno, to se svakako vraća, odnosno opstaje i ostaje. Verovati u ljude, u pravdu, ne znam, u život, u porodicu, u ljubav, to su neke vrednosti koje čovjek mora da veruje u to. Ako izgubi tu veru, onda ne znam zašto je čovjek. Tako da sve ono što je rekao, otprilike moglo bi se sad nabrajati još niz svega toga što karakteriše čovjeka, ali uglavnom, da bi čovjek opstao i ostao čovjek, svakako mora da veruje u ono što je uvek bilo prisutno kod čovjeka, a to je ljubav, pravda, dostojanstvo, obraz, čast, ponos, ne znam, porodica, prijatelji, sve to karakteriše čovjeka kao ljudsko biće. Spominjao je tamo Voja i ciljeve, jedan od naših ciljeva je i da naši gledalci uživaju u dobroj muzici, stoga ćemo taj cilj ostvariti i gledamo Miljana na sceni, ovoga puta pesma Krštenje, nekako je proleće vreme za krštenje. Tako, jedna namenska pesma, malo je takvih pesama, ima raznih namenskih pesama, jedna od onih koje sam ja posvetio, dakle tom najuzvišenijem činu krštenja koje je makar kod nas Srba, to je krštenje i eto jedna tradicionalna pesma. Uživamo u pesmi.
se kreće. Sve u duhu spojeni su prsti, svakog dana kunče se ne krsti. Sve u duhu spojeni su prsti, svakog dana kunče se ne krsti. Danas kunče krstim svoje, čast velika za me to je. Ništa ljepše od toga, svako dobro od Boga. Ništa ljepše od toga, svako dobro od Boga. Svako ne uzima i na kraju želja su im moje, da krstimo najmanje još troje. I na kraju želja su im moje, da krstimo najmanje još troje. Danas kunče krstim svoje, čast velika za me to je. Ništa ljepše od toga, svako dobro od Boga. Ništa ljepše od toga, svako dobro od Boga. Evo kutak emisije posvećen anegdotama i vicevima, pa će Jose prvi da proba da nasmeje nas u studiju, a i naše gledalce kraj malih ekrana. Evo ovako, ispričat ću jednu anegdotu jednog velikog, možda najvećeg političara ovoga sveta, Velike Britanije, Winston Churchill. Svi znamo njega. Ko je Churchill, da. Jeste. I ovako, njegova žena kaže njemu, da si ti moj muž, a ja bi ti stavila u čaj otrov. A on njoj kaže, a da si ti moja žena, ja bi taj čaj popio. Lepo. Da, da, okončavam. Da okončavam. Dobro, ja kažem u nekim zemljama u kojima sam radio, moram da ispričam, u stvari, to je, da kažem, jedan događaj koji se desio i mislim da je lepo da shvatimo, da kažem, neke stvari koje su tamo normalne, a možda kod nas i toliko nisu. Da cenimo da kažem ono što mi imamo. Ja iskreno sam bio trener u Africi pre jedno 5 godina, jedno godinu i pol dana sam radio u Angoli, bivša portugalska kolonija. I sad smo mi često, pošto sam ja trenirao jedan vojni klub, najveći klub tamo u Angoli, često smo letali onim vojnim avionima, Bora to možda zna. To su oni padobranski, da kažemo, koji imaju ovako 2 klupe i sada gostujemo negdje sat i po otprilike leta, uvek smo letali tim avionima. A uvek su nas vozili Rusi, znači Rusi su bili piloti. I sad, tamo ima mnogo korupcije, kada putuju, oni uvek uzimaju pare od nekih, da kažem, ljudi, pa ih prevezu zajedno sa ekipom, iako je samo, da kažem, taj avion bio za nas. Jedan dan dolazimo mi na aerodrom i ja vidim pun avion. Ja stojim ovako i gledam, kažem ja, mi nećemo da putujemo ovim avionom. Ja zovem mog predsjednika, general tamo, i ja kažem, ja se vratim u autobus, sjedim u autobusu i kažem, dok svi ne izađu, ja nećemo da uđem. I stvarno, predsjednik zove drugog generala, on izbaci ove sve napolje, mi sednemo, ovaj upale avion, mi krenemo. I negdje otprilike, posljedno sat vremena, pojavio se čovjek iz kabine i sad odlazi u jednu malu prostoriju koja je, da kažem, zatrpana nekim stvarima, ovo ono, kad izlači jednog crnca. O koga se voli, čovjek samo izlazi skoro mrtav, sad onako znoja, ja kažem, šta je ovo sad? Zamislite, oni su njega uspjeli da sakriju barem jednog, da ga ostave, jel kaže tako, kaže, ruski piloti uzimaju, da kažem, pare, prevozeći te ljude, kažem, zajedno sa drugima. Jel, to je jedna, da kažem, situacija koja nije svakodnevna, koja nije normalna, tako da jedno veliko iskustvo životno, da kažem, i uspio sam, da kažem, tokom tog svog boravka, igrajući te afričke kupove, stvarno mnogo afričkih zemalja da obiđem i stvarno, kada čovjek sve to vidi, mislim da moramo da poštujemo ono što mi imamo. Koja vam je najlepša afrička zemlja koju ste vidjeli? Pa ne znam, Angola je lepa. Mogu da vam kažem, ta Luanda, fenomenalna zemlja, možete da vidite od najlepših do najgorih stvari, neverovatno.
vrlo bogata, da kažem, prirodnim resursima od nafte, dijamanata, zlata, vrlo bogata zemlja, mada ima dosta i siromašnih kao što je normalno, ali iskreno da vam kažem, na mene najveći utisak ostavio Kamerun, bio sam u Kamerunu, na severu Kameruna, mislim da odavno stvarno i Kongo, demokratski Kongo, mislim da su najveći utisak stvarno jedno izuzetno veliko siromaštvo. Mislim da ljudi žive možda kao što se kod nas, ne znam da li se žive možda u nekom 16. 17. veku, jer stvarno još uvijek i bez vode i bez nekih osnovnih uslova za život Kongo. Ali ovaj mali Kongo, demokratski najveći Kongo. Brazavil. Da. Oni imaju valjda dijamante, neke čudo kako je to. Pa imaju, ali ja kažem, i tu smo imali, da kažem, zanimljiv događaj, igrao mi pun stadion, pojavio se ja njihov, da kažem, glavni čovjek u gradu i onda svi, ono, ludnica, svi ga pozdravljaju. Ja, oni u Africi mnogo veruju u magiju. I ovaj, dolazi taj njihov neki kao mag i to je bilo vrlo interesantno. Moja ekipa 0-0, nama odgovara taj rezultat. U jednom trenutku stane utakmica, nek povredio se neki igrač i klinac koji je iza gola uzme nešto, ide po gol liniji i ovako radi. I ceo stadion, ludnica. I trči mene moj igrač, moj levi bek, i kaže: profesor, voda, voda, voda. I ja mu dam litar i po vode ovako i dam ovom špici igraču i on ode, moj igrač, tamo preko linije i tom vodom opere to. I u tom trenutku kad je on prao to, da kažemo, tu neku magiju koju su oni preneli, ceo stadion zviždi. To je bilo nevjerovatno. Znači, a da kažem, to su neka iskustva koje samo možete stvarno u Africi da vidite, i ja kad to sve vidite, ja kažem, da cenite ono što imate ovdje. Miljane. Ajde da se malo nasmijemo. Jedan crnogorski na svoj račun. Jel? Kaže, radnja se dešava u Budvi. Šetalištem tamo prolazi, ono, u kupaćem kostimu, prolazi jedna zgodna devojka i sad, kako su tamo one bašte, terase, jeli, jedan od tih momaka joj dobacuje, kaže: ej, djevojka, mnogo si mi zgodna. Ona kaže: to je od plivanja. A što ja do glavu malo ne pokvasi. Ona zgodna. Pa sad mi je dao šlagvort gospodin Ljuman na ovu temu magije. Ja dok sam bila na farmi, oni su smislili kako da me uplaše. Pa mi je nestala pidžama. Pa tamo gde mi je bio odeljak za garderobu, podmetnuli su mi pileću džigericu. To je baš bilo odvratno da se vidi. Kao neko se bavi crnom magijom na farmi. Eto, to je bilo nešto. Ko je pratio, zna video. Ali nisi poverovala? Pa ne, ja se prvo malo pogubila, pa da li istina, da li nije. Međutim, nije prijetno. I sam se osjećala prijetno. Znala sam da je neka šala. Da, neslama smisla, šala, da. Tak. Bor? Pa šta ja znam, ja ne znam te vicove pričam ili anegdote, ne znam šta da ispričam vici. Ti znaš, šta god rečeš, Boro, ja znam, ali moji su vicevi masni. Njegovi su uvijek masni. Masni, može. Bora, sve što isprica, sve anegdote. Da, pa da. To kaže. Kaže ovako: Terazijama ide muž i žena, šetaju, ono, lepo tamo kraj hotel Moskve i tamo onaj deo šetaju, a prođe jedna dama, pa onako ide sitno, gazi, onako, ono, mrda miješa, a muž ženu kaže: vidi, ženo, ova što ovako mnogo mrda i ima one štikle na petama i to, mora da je opasna u seksu. E, moj muže, nije to istina, koliko sam se ja puta prevarila na veliki nos. Pasne mi sebe. Ono bi to kažu, ova ima veliki nos. Lepo, Boro, mi vas sada gledamo na sceni. Žena se prevarila, šta možeš? Mi se nećemo prevariti, nego ćemo uživati u sljedećoj pesmi. Tako je, može, tako je. Sa moravskih bisera. Tako je. Aplauz za Boro. Banja Luka, pozdrav i Krajinu. Pozdrav za Krajinu i Banja Luka. Djeva,
na pjesmama rode, naše pjesme nikome ne škode, o krajini našoj pjevaj rode. Vole. Pjevaj, brate, pjevaj, mili rode, ljubavi se za pjesmama rode, naše pjesme nikome ne škode, o krajini našoj pjevaj rode. Pajtaše, tu je centar najboljega svijeta, tu bi život kao ruža cvjeta. Pjevaj, brate, pjevaj, mili rode, ljubavi se za pjesmama rode, naše pjesme nikome ne škode, o krajini našoj pjevaj rode. Mladalački snovi, u Prijedoru nisam dugo bio, Kvrguše sam bi te poželio. Pjevaj, brate, pjevaj, mili rode, ljubavi se za pjesmama rode, naše pjesme nikome ne škode, o krajini našoj pjevaj rode. Pjesmama rode, naše pjesme nikome ne škode, o krajini našoj pjevaj rode. Došlo vreme da se igramo i delimo nagrade, a naravno pre svega uživamo u dobroj muzici za koju će se pobrinuti Tunja Band. Kao i uvek u muzičkim pitalicama, Tunja je pripremio pet zadataka. Dakle, Ljubinko, Jose i Miljan protiv Radmila i Bore. Vidjet ćemo ko ima brže reflekse, ko će brže da stisne i brže da prepozna pesmu. Idemo na zadatak broj 1. Dvojka. Žal. Tačan odgovor. Bravo. Ja. Nanese opet u njegra, znam da neću viti kao nekad mlad, ali evo sad se kune, bar još jednom dok ne umre, jer ne usne poljubit ću ja. Ali evo sad se kune, bar još jednom dok ne umre,
njene usne poljubit ću ja. Srce moje deli se na pre i poslenje, na mlade godine i žal što ostane. Srce moje deli se na pre i poslenje, na mlade godine i žal što ostane. Bravo, 1-0 za sada za ovu ekipu, a mi idemo na zadatak broj 2. Tačan odgovor. Mogu da svoje selo. Ni šajkaču, ni jeleče, pa ni kazan od rakije u kome se živa peče. Ne bih dao svoje selo, ni šajkaču, ni jeleče, pa ni kazan od rakije u kome se živa peče. Šumadio, Šumadio, ko bi tebe ostavio? Šumadio, rodni kraju moj. Šumadio, Šumadio, ko bi tebe ostavio? Šumadio, rodni kraju moj. Dobro, 2-0, niste još ni izgubljeni, imamo 5 zadataka. Bora, idemo pusti na malo, treći. Bora, pusti malo, nemoj Bora, da zapinješ ono. Godina svaka na licu naše poneku novu boru nam zapiše. Dani prolaze i sada misliš da ja tebe i ne pamtim više. Dani prolaze, ti sada misliš da ja tebe i ne pamtim više. Zanela me svetla velikoga grada, pošao sam nekud ko ptica bez jata, kad sam došao tebe da odvede. Ti si bila me žena udata, zanela me svetla velikoga grada, pošao sam nekud ko ptica bez jata, kad sam došao tebe da odvede. Ti si bila me žena udata. Bravo. Bravo, majster. Ništa, nula bodova, idemo na zadatak broj 4. Još te nešto čini... Tačan odgovor. Ti si draga otišla od mene, ali srca nećeš nikad tako ja voleo nisam, a i sumnjam da ću ikad.
još me nešto čini izuzetno, ne samo lepota, voleo sam te i voleću te do kraja života. Još te nešto čini izuzetno, ne samo lepota, voleo sam te i voleću te do kraja života. Poslednji zadatak. Ovi su pobjede. Počela je Danijela. Tako je. Kaća na reba, kako da ne za svoj. Hvala našem Tunja bendu 063-289-212. Nije fair ovo što je poslednja pesma bila Borina, ali nema veze, mi se samo igramo svakako, tako da nagrade... Čestitamo, čestitamo. Ne, ali Bora ima ovde protekciju. Tunja će vam doneti nagrade koje smo pripremili i ovoga puta za vas. Dakle, obe ekipe dobijaju poklone, nebitno ko je pobedio. A darodavac ovih poklona je Danijela Komerc, Golden Beauty Shop, koji već 15 godina posluje kod nas i zaista imaju sjajnu dekorativnu kozmetiku. Obeležili su upravo i u maju mesecu 15 godina postojanja u Srbiji i Danijela Komerc je ovu proslavu upriličila u Beogradu u hotelu Metropol. Dakle, proslavili su 15 godina rada, tu su bili gosti i iz Turske i iz Bugarske. Danijela Komerc danas ima više od 100 zaposlenih koji su zajedno sa svojim poslodavcima proslavili ovaj rođendan, a ambicija im je da još zaposle mnogo radnika. Zatim vam moram reći još da se i Manuela Plamenova Bačkova, generalna direktorka Danijela Komerca, zahvalila sledećim rečima, citiraću: puno hvala mami danas, gde god da se nalazi, na mogućnosti da se nalazimo tu gde se danas nalazimo. Moram da istaknem da smo od male porodične firme postali stabilna kompanija u Srbiji. Izuzetno mi je drago zbog toga. Da li sam verovala u uspeh pre 15 godina, ne znam šta bih vam rekla. Život je jako dinamičan, stvari se menjaju svakoga dana. Mislim da je pre 15 godina nismo očekivali da se nalazimo tu gde se danas nalazimo, kao ni da će svet biti takav kakav je danas. Rekla je Manuela Plamenova Babačkova, a naravno mi im želimo srećan rođendan, srećnih 15 godina postojanja, da nam postoje još 115 godina, osim ovih sjajnih toalet voda Roxanne koje ste dobili, paste za zube, zatim dekorativne kozmetike u vidu ruževa, golden rose, lakova za nokti i tako dalje, dobili ste i propagandni materijal, ja se nadam da ćete uživati u ovim poklonima i sećati se ove emisije. Hvala vam lijepo. Pozdrav za Golden Beauty Shop i Danijela Komerc, još jednom im želimo srećnih 15 godina postojanja i naravno da na kraju još 115 godina ustavljamo. Prelazimo sada na živu svirku, tu je naš Tunja bend i dalje, a prva će mu se pridružiti Radmila Misić, da vidimo zadatak za Radmilu. Thank you.
1-1, zadatak za Boru. Bravo, Bore, bravo. Trunja Beg. Boro, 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 Boro. Ajde, Boru. Nisam zlato nepoznato, nisam rado, nisam zlato, nisam tebi nepoznato. Pa kaže, još kada smo bili mali, boji su me zetom zvali, boji su me zvali zete, dođe vrijeme i uze. Da još jedan zadatak za Hosea. Slušamo Hosea i Tunja Beg. Bésame, bésame mucho, como si fuera esta noche la última vez. Bésame, bésame mucho.
junto a mí. Piensa que tal vez mañana yo ya esté lejos, muy lejos de ti. Bésame, bésame mucho, como si fuera esta noche la última vez. Oh, bésame, bésame mucho, que tengo miedo perderte, perderte después. Bésame mucho, que tengo miedo perderte, perderte después. Muchas gracias a todos los buenos jóvenes y muchachos como ustedes. Bye. Nada, ¿cómo está? Soy soldado de Levita, quiero una boca bonita, quiero una boca bonita, soy soldado de Levita. ¡Uy, uy, uy! Jeste, evo, da su sve poliglote u studiju. Luda kuća. Evo, Tunja je rešio da vam podeli poklone. Bili ste sjajni, pokloni stižu za sve. Najzad luda kuća. Pekara kod Jefte, muchas gracias, mi amigas. Que nada. Evo, stižu pokloni iz pekare kod Jefte. Jefte je naša najbolja pekara u gradu, najbolji hvala. Burek, najbolje sveže peci. Muchas gracias. Hvala, popravimo liniju. Čuo sam za taj burek, moramo ići da proverimo. Ej, burek. Da. Idemo ja i Miljan i Rada sad na burek. Odmar. Sveže pecivo, zamrznuto pecivo, uvek interesantne akcije. Ako hvala, kupite 3 kg zamrznutog peciva, dobijate na poklon ovu lepu bakinu testeninu. Ovo najbolja testenina koja ja volim. E, sa jajima, prava domaća. Ženu da obraduje. E, lepo, drago nam je. Najbolje bakina testanina, pekara kod Jefte, Mama's Food, da kuvate supicu, jedete i sećate se ove emisije. Tako je. E, Ljubinko nam nije pevao, oprostit ćemo mu ovog puta, ali evo, zato će prvi da uzme voditeljsku palicu, da bude malo voditelj i da postavi Joseu jedno pitanje. Pa vidim da Jose, pošto sam ja, da kažem, taj neki latino stil, ali pre svega čovjek živi u jednoj ozbiljnoj zemlji u Nemačkoj. Recite nam malo o vašem gradu. Rekli ste da je mnogo sličan, ajde kažemo sada, pripada Hrvatskoj, Dubrovniku. Kažete da je mnogo lep grad u kome već godinama živite. Da, mesto se zove Travemünde, po srpski ušće reke Trave u istočno more, znači Travemünde. Jedno jako, jako lepo turističko mesto. Kao nekadašnje Jugoslavije što je imala Dubrovnik, to je zapadna, nekada zapadna Nemačka, nekada Bundesrepublik Deutschland, imala Travemünde. Normalno, sad kad su se spojili, to istočno more ima i dalje prema poljskoj granici vrlo lepih takvih mesta, ali Travemünde je ostalo tradicija. Blizu Libeka. Libek je 16 km od Travemünde, a sve to poznato... Evo sam ja u Libeku. Sve to poznato jer se tamo rodio Thomas Mann, i Willy Brandt. Eto, vidiš, odno mesto čuvenog Willy Brandt. Willy Brandta sam poznao lično, nije važno, to su, nažalost, on je otišao, tamo je gore, gleda. Oni Tito se gledaju. Kad je Willy Brandt bio na vladi, ja sam radio u jednom velikom hotelu u Bremenu i on je došao kod mene, znao je odakle sam, i kaže, sad idem na savjetovanje kod tvoga predsjednika, otišao je kod Tita i tamo se savete, onda su otišli tamo za Ameriku i đavo ga zna, nije bitno, to su 70. godine. Međutim, Travemünde ima jednu veliku tradiciju, najveću regatu svih klasa jedrilica i tamo dođe otprilike između 2500 i 3000 jedriličara. To se događa sada u julu, sljedeća polovina, druga polovina jula, 10 dana. Za tu manifestaciju sam napisao jednu pesmu, Jak kao vetar, to smo imali priliku spot da čujemo, jeste, da vidimo jeste. Znači, sve dok je tamo, nema nikakvih tolerancija. Znači da preporučimo našim gledalcima da mogu da posete kao turističku destinaciju, mislim da... I po tim svim manifestacijama koje se tamo događaju, ova je najlepša. I imam jako, jako mnogo kontakata sa nemačkim političarima. Jedna stvar koju ja moram da priznam, kad god je neki drugi političar na sceni, prvi čovjek na srpskoj sceni, recimo Tadić i tako,
uvek moram da ih hvalim. E, sada moram da hvalim Vučića. Dobro. Prema tome, kod mene je to srpska vlada. To je zakon kod tebe. To je zakon. Pošto je pravila. Lepo. Pa sve sada jedno pitanje za Radmilu. Šta ćete vi pitati Rado? Rado, vrlo sam sretan da sam te upoznao. Takođe. Interesuje me jedna stvar. Pošto sam ja otišao jako mlad u inostranstvo, pa bih želeo ipak da čujem koji je hit bio s kojim si ti postala poznata? Pa upravo sam pevala malo pre ovu pesmu, Lažiš me, ljubavi moja, i to je jedna moja lična karta, mislim. Aha. S kojom sam lepa pesma. Prepoznatljiva sve ove godine, izašla je davne 93. još. A, vidiš. Znači, koliko je to, 23 puni godine, još uvek živi pesma. To mi je drago. I ono što sam ja uvek pričao, kako je Tin Uljević, ti nisi pečurka u ćošku, ti si prava dama srpske muzike. Hvala. Rado, pitanje za Miljana. Za Miljana. Pa, da li razmišljao da recimo snimi duet sa mnom? Da, da. Odlično. Već sam radio duet sa poznatima sa estrade, sa Verom Matović sam radio vrlo uspešnu pesmu, vrlo rado. Znači, samo je pitanje... Pošto je moje stavamo tamo Hercegovina. Je li tako? Da, Zupci kod Trebinja, stavamo, naravno. Odlično, da, da, da. Sad tako idem... Tako da smo mi tu negde... Nešto idem za Hercegovinu, za neki dan tamo baš nastupam sa... Da. Sa Zubaca je najpoznatiji čovek iz Trebinja koji se bavio politikom, to je Božidar Vučurović, on je otvuda, jel? Vrlo rado što da ne, ja tebe cenim i poštujem zaista kao vrhunskog pevača, pre svega koji ima veliku karijeru i vrlo rado, sa uspešnima samo može da dobro dođe. Lepo. Hvala. Miljane, pitanje za Boru. Šta bih ja pitao Boru Drljaču? Prva asocijacija kad neko spomene Boru Drljaču je to je krajiška pesma. Znaš. On je autentični predstavnik krajiške muzike. Lično mislim da je ono stvarno živa legenda. Ono sam i družimo, pa smo, pa prosto čovjek izgubi iz vida tu činjenicu, jeli da Boro voli da se približi ljudima skroz, pa onda nekako postanemo kao da smo i generacija i kao da smo odrasli zajedno. Imao se namjeru da ga pitam nešto za njegovu najnoviju pjesmu, ali imajući u vidu da smo je čuli već, pa sam i ja malo više saznao o tome, ali ne znam da li je Boro ikada snimio crnogorsku neku pjesmu. Ja bih lično volio kad bi Boro pristao da pjevamo, ali da to ne bude nikakav miks. Naprosto ja sam rođen u Crnoj Gori, ali da napravimo ili on sam nek uradi, ili ne znam već šta on misli na tu temu, jer znam da ga u Crnoj Gori ljudi obožavaju, zaista. I to traje decenijama, nije to juče. Pa uglavnom, ove moje krajiške pesme, s obzirom da ja pevam i druge ljubavne pesme, kada sam počeo pre 50 nešto godina, snimio sam pesmu za ljubav, to je mlada sam dao, to je ono vreme bila moderna, kao što sad zovu urbana pesma i neurbana, šta ja znam, to je bila moderna pesma, ali pored tih mojih ljubavnih pesama, imam dosta krajiških pesama, ali recimo imam Boj Bojana, Pitaj Milijanu, to je i krajiška i crnogorska. Pa evo, malo pre sam otpeo uživo ovo Bjelasicom pasu stada. Isto, odlično pevam. Zato mene vole u Crnoj Gori, zato što ja pevam, to je sličan melos. To je slično i onda moje pesme su slične tome i stvarno imam veliku prođu u Crnoj Gori, pogotovo dolje na moru, a i vamo Severnoj Crnoj Gori. Kad sam gostao, uvijek je bilo ono pun pogodak i vole me ljudi. Tako je. Kao i svugi što me vole. Lepo. Boro, jedno pitanje za Ljubinka. Šta bi ja pitao Ljubinka? Nismo igrali zajedno u fudbal. S obzirom da sam ja bio u Partizanu u upravi davno pre, Boga mi, ne znam nija kad je, ne mogu da pomenem ko je bio predsjednik, jedan general, koga ne vole sad, predsjednik kluba, obično su bili generali. Ja sam bio kada je zamenio toga generala, što neću da mu pomenem ime, čuveni naš general Miloš Zekić, legenda naša sa Romanije, onda sam ja bio u upravi Partizana i dobio sam jednu specijalnu zlatnu povelju za 60 godina postojanja svega toga i uvek sam prisutan. Ranije sam, do duše, u zadnje vrijeme me nema, nešto sam se onako umorio od toga i što se dešava sad po tim stadionima, to ludilo i to me malo oteralo da ne idem na utakmice, ali da ga pitam šta se sad to dešava. Juče sam gledao na televiziji, trebao sam da prisutim to sastanku u Zemunu, tamo u teleoptiku, treba da se smjena direktora ili predsjednika kluba Partizana, kandidat je Bjeković i Ćurković. Oba dva su legende Partizana i nije važno koji će biti, ali nešto se dešava, tu ima neki nameštaljki i da pitam šta se dešava, hoće li na kraju Bjeković biti?
pošto je Bjeković iz ovih krajeva ovdje, njegov otac pa, je ovdje, ti da, znaš, da, bio si kod njegovog Čalata kad je bio živ. Zrenjina, tako je. Pa sigurno da ono što se desilo na Skupštini Partizana stvarno nije dobar primjer kako bi trebalo da funkcioniše jedan po meni, jedan veliki, to je neko moje lično mišljenje, vidim da su mnogi to osudili, jer stvarno mislim da živimo u jednoj demokratskoj zemlji gdje bi na najbolji, na normalniji način trebalo da se zabere jedan predsjednik. Nebitno ko će to biti, da li će biti u ovom slučaju Ćurković ili Bjeković. Mislim da je lobiranje sasvim normalna stvar u ovim situacijama i sigurno ko bude više glasova imao, mislim da će pobediti. Međutim, te neke situacije koje se desila, se odložila Skupština, te svađe, neredi, mislim da to ne priliči jednom velikom klubu kao što je Partizan i mislim da, nadam se da će u nekom narednom periodu ono smoći snage nekako da održe tu Skupštinu i da najbolji mogući izaberu čovjeka koji će u nekom narednom periodu voditi Partizan. Sigurno da je velika borba, sigurno da je Partizan interesantan, da kažem, veliki klub, interesantan mnogim ljudima i žele da dođe na njegovo čelo. Međutim, nadam se da pre svega da ta situacija se promijeniti što se samo sporta u Srbiji tiče, pre svega fudbala, da možemo miru da idemo na utakmice, da gledamo ono što volimo, da uživamo. Trebalo bi da bude tako. Trebalo bi da bude tako, ali nažalost, mi neki loš primjer dajemo zadnji dan. Šta, kako ti gledaš na ovo što smo mi, recimo, kompletna reprezentacija, cijela reprezentacija, svi igraju vani u tim prvim ligama Engleske, šta ja znam, gdje igraju i tamo su glavni zamjesto jednom Chelsea igraju dva reprezentativca, a ovdje sve gubimo od raznoraznih outsidera. Šta se dešava to? Boro, da kažem iz prve ruke, meni je stvarno žao, ja kažem, ja sam bio posle onog uspeha s omladinskom reprezentacijom, ja sam bio i VD selektor reprezentacije Srbije i vodio sam reprezentaciju na 4 utakmice po jednoj turneji po Americi. Stvarno smo igrali dobro, imao sam dogovor da nastavim taj posao, međutim, Karadžić nije ispunio, da kažem, svoju reč, svoje obećanje. Doveli su opet stranca, jer su mislili da su tim dovođenjem stranca rešili sve probleme. Iako sam iskreno ubeđen i sada isto nisam promijenio ni milimetar svoje mišljenje, ubeđen sam da bi Srbija danas igrala na Evropskom prvenstvu u Francuskoj, da sam ja ostao selektor. Bili smo stvarno na pravom putu, mislim da je reprezentacija odlično igrala. Ja sam vjerovao u to. Vjerujete da izuzetno dobro, sami možete da pretpostavite, izuzetno dobro poznajem i situaciju u srpskom fudbalu i mentalitet i sve. Bio sam i reprezentativac ove zemlje i igrao Evropsko i svjetsko prvenstvo. Siguran sam da bi napravio veliki uspjeh, međutim, sujeta u srpskom fudbalu je mnogo velika, veliki interes i tako da kažem, opet su u tom stilu angažovali nekoga sa strane koji nije uspio i nažalost evo već 6 godina za redom nismo vidjeli nijedno veliko takmičenje. Sa tvojom dozvolom želio bih da izrecitujem nešto, pa će se svi fudbaleri toga setiti. A to je interesantna stvar, to je godina 1954. i počinje ovako. Beara Stanković Crnković, Čajkovski Horvat Boškov, Ognjanov Mitić, Vukas Bobek Zebec. To je bilo najbolje. Ova emisija je definitivno cela za spomenar, tako da mi idemo na istoimenu i rubriku, pa da završavamo, nažalost, ovo druženje. Da vidimo sada i šta će nam to naši dragi gosti ostaviti za uspomenu na ovo druženje. Esta noche yo quiero bailar, bailar contigo, sí. Esta noche yo quiero jugar con tu cuerpo junto a mí. Esta noche yo quiero bailar por la última vez, amor. Por la última vez, amor, amor, amor. Rompe.
Videli ste kako izgleda naš pano, sada ćemo to malo i da prokomentarišemo. Evo, Ljubinko je prvi pisao. Pa dobro, ja sam jedan iz Gorskog Vijenca, citirao nešto Njegoša, ali vidim da sam imao napravio, sam imao dve greške, vidim odavde, već da kažem. Čašu meda još niko ne popije, što je čašom žuči, ne zagrči, čaša žuči, išće čašu meda, smiješane, najlakše se pije. Da. Tako da uvek se setim da kažem, to su neki stihovi koji su, da kažem, meni ostali još iz mojih školskih dana. Kada ali, smo su mi stvarno, sve vremenski, bez obzira. Ali su sve vremenski. To smo morali znati i pesmu Otadžbina. Znači, i ovaj kamen zemlje Srbije. Iako što predsjednici... Iako se to zna, uspeo si život. Da. Znači, jednostavno da kažem, to su nešto što je naš profesor, nastavnik, insistirao u tom trenutku. I Njegoša i neke tako pesme koje su, kažem, vezane za nas u tradiciju, za našu zemlju i svakako da ja bih svima preporučio. Stvarno ima mnogo toga, da kažem, istinitog u svim tim stihovima. Život, i yes. Da, i mnogo toga možemo da naučimo iz tih, da kažem, stihova je to što su i sam Njegoš i ostali naši veliki pesnici ostali. Lepo i poučno. Hvala na gostovanju. Hvala i vama. Jose? Kraj godine 2015. KTV snima novogodišnji program i Jose se sprema na severu Nemačke u auto da sedne i kao i uvek ono što pre može da stigne do Zrenjanina, jer put je kratak, nije više ono što je nekad bilo i put je lep. Međutim, šta se desilo? Kao prvo, vidimo Evropa zatvorena. To je ona bodljikava žica. Dobro. A onda ću avionom. E, hoćeš đavola avionom. Tamo su ISIS i imaju bombice. E, pa to neću. Baš tako da završim karijeru neću. A pošto sam mislio, pa ja radim stvarno već toliko godina za jedriličare, vetrovi su dobri, pa hajde, mislim se ja onako bez veze jedrilicom od Istočnog mora, pa tamo negde, pa okolo, pa Gibraltar, pa Jadransko more, pa onda dalje, pa Crno more, pa Dunavom, pa onda Tisom, pa ovde. Međutim, dok sam ja to sve pripremao, prošle godine KTV završio sve. Završio novogodišnji. Lepo, hvala, Jose, nama je drago što ste danas bili sa nama. Hvala vam, Miljane. Ja sam napisao nekoliko stihova iz jedne od mojih pesama, ja sam većinu tih pesama i lično pisao. Ovako, otprilike kaže moja pjesma narodna, pjesma koja moj rod slavi, ko će ako neću ja da se ne zaboravi. Lepo, bravo, Miljane. Bravo nam što pišete, hvala što ste bili moj gost. Hvala vam. Boro? Evo tamo, vidi se, napisao sam crvenom olovkom, napisao sam jednu kritiku TV KTV, pitao sam kad ćete zamijeniti ovu špicu što se vrti ovde, već 3-4 godine isti se ovde vrte, ovi ne znam ko su pevači, ovi glumci, ovi neki političari. Malo da se obnovi, ne moram ja, ali mogu drugi ljudi. Da, jer svega je dosta, svakog čuda je 3 dana dosta. Kad nešto valja, to ne treba mijenjati. Pa ne bi rekao, evo, sad gledajte tamo, evo, gledajte. Sad imate, evo, ko je ova gospođa? Sve ko je ova sa sljedeća? Ceca Ražnatović, Verica Rakočević, pa ajde, Bora, sve velika. Ja ju ne poznam da što. Pa dovešćemo vas onda zajedno, sljedeći put da vas poznamo. Radmila, onda se šminkale drugačije. Ja sam napisala, voli vas vaša Radmila Misić. Šaljem svim dobrim ljudima ljubav, kao i ovoj vašoj divnoj televiziji. Hvala, Rado, i mi tebi šaljemo i ljubav, i poljubce, i zahvalnost, i cveće iz cvećara Evergreen, evo Tunja će da bude kavaljer, da ti uruči dar cvećara Evergreen. Hvala i Tunja, bendu koji je bio sa nama, 063-289-212, hvala cvećari Evergreen, kako na ovom buketu koji je Rada dobila, tako i na cvetnim aranžmanima u studiju. Hvala butiku Bucolina koji se pobrinuo za moju haljinu, nalazi se u Zrenjaninu, ulica Koče Kolarova, broj 22. I hvala Đini koja se pobrinula za šminku i frizuru. Naravno, hvala cijeloj ekipi koja realizovala i ovo izdanje emisije Talk Show. A mi za sam kraj, kao i uvek, slušamo Tunja Band. Zvezda kera meseca, Zagoru ga okera, Zagoricom vodica, na vodici curica, belo lice umiva. Zagoricom vodica, na vodici curica, belo lice umiva. Thank you.
malo vodice iz te bele ručice. Ne jedan brani ni kapi, neki duša iska tvoj sinoće besede. Ne jedan brani ni kapi, neki duša iska tvoj sinoće besede. Ah,